Neposredno pred prijemni ispit upisu školu, kontrolne zadatke, učenici često na pitanje kako se osjećaju, kažu da imaju tremu. Zašto je, uvek je to odgovor neki, a to je valjda i prirodno. Yes. Zašto je škola i za učenike, ali i za roditelje veoma često stres? I kako ga prevazići? Reći će nam psihoterapeut Miroslava Vučetić-Ćirić. Miroslava, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro, dobro jutro, hvala. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Pa ovo je kao i svakog maja jedna od najaktualnijih tema, jel da? Zato što nam sad idu upisi kako u osnovnu školu, tako i srednju školu, tako i na fakultet. Ono što je negde neminovno je da određena količina stresa postoji bez obzira koliko deca, odnosno roditelji, jel, bili spremni. Tu količinu stresa je moguće negde smanjiti ili amortizovati, ali nemoguće u potpunosti potisnuti. Da, mi smo spomenuli tremu na samom početku i to je jako često odgovor za svakakve situacije, pogotovo sad za školarce, pred ispite, pred polaganje mature, pa pred matursko veče. Evo, danas smo pročitali da neće biti ples, ali će biti matura. To je sve neka doza stresa, ali i treme. E sad, poznato je da sa jedne strane trema može pozitivno da utiče na nekog, a s druge strane negativno. Kako tu tremu preusmeriti na najpozitivniji način da imamo dobrobit od toga? Ako je to uopšte moguće? Jeste, pa moguće. Mislim, znate kako, trema u principu je to veća, bez obzira iako je ova pozitivna količina stresa prisutna, iako je donekle amortizujemo. Trema je prisutna u smislu što god imamo veće očekivanje od sebe, a ukoliko je samopouzdanje u nekim javnim situacijama pre svega, jel da, manje, to je količina treme veća. Tako da tu jedino što možemo uraditi jeste smanjiti malo očekivanje od sebe, koliko je to realno, jel da, u datim okolnostima, pričati sa mladima, odnosno ljudima, jel da, koji su u istoj situaciji kao i mi, prosto povodom naših osjećanja i tako dalje. I vrlo bitno u tim okolnostima gde postoji trema, dok ne dođe do tog događaja, naći načine da se opustimo, da se ventiliramo, odnosno mladi, na neki način da i dalje rade, da posvete svaki dan neki minimum vremena sebi, bez obzira što se spremaju za prijemne ispite, da posvete neki deo vremena sebi, da rade neke stvari koje vole, koje ih opuštaju. Sad to je kod svakog različito, jer tako, da li je muzika, da li je ples, da li je plivanje, da li je šetnja, da li je bicikle, ali u principu ono što negde jako opušta i samim tim i smanjuje količinu stresa i treme u ovakvim situacijama jesu kretanje, sportske aktivnosti, boravak u prirodi i muzika. Tako da li u principu negde smanjiti malo, znači koliko je moguće, kažem koliko je moguće, jer ipak se radi upisu u srednju školu i na fakultet, pa ne možemo pričati baš o potpunom smanjenju očekivanja, ali kažem koliko je moguće spustiti očekivanje od sebe. Naravno, koliko se taj nivo količine stresa i treme razlikuje u odnosu na period kod mlađih do starijih? Da li je neko ko je tremaroš kao dete u osnovnoj školi, da li je tremaroš i na fakultetu, ili jednostavno ove tehnike koje ste i sami spomenuli, ili možete još neke dodatne ako imate, koliko one mogu da promene, da li uspevaju da izađu na kraj sa tim? Da, ovo je jako interesantno pitanje, zato što recimo često u procesu psihoterapije, kada radim sa ljudima koji imaju problem sa tremom, negde ono obično što iskoči jeste perfekcionizam. E sada, ukoliko se tokom tog procesa odrastanja radi na prevazilaženju perfekcionizma, onda se negde može i prevazići donekle ta trema. Pozitivna trema skoro uvek postoji, ali to je neka minimalna doza i to je u redu. Ali imati toliku tremu koja negde anestezira mladu osobu, odnosno kasnije stariju, jel da, nam najčešće ukazuje na veliku uključenu perfekcionizma kod osobi. Tu u psihoterapijskom procesu radimo negde na prevazilaženju toga i pronalaženju nekih drugih kanala gde se može prosto iskazati taj perfekcionizam, a da nije anestezirajući za osobu. Da li trema kroz godine i iskustvo može da se prevaziđe ili važi ono jednom tremaroš, uvek tremaroš? Jer znamo i odrasle ljude koji često ceo život kažu imam takav osjećaj kada, na primjer, govori u javnosti ili kada su neke bitne stvari, pa sad to se na različite načine manifestuje. Sad, da li kroz odrastanje to može se smanji
ili prosto zavisi individualno od svakog od nas? Ovo zavisi od dva faktora. Prvi faktor je da li osoba želi na tome da radi, da li je spremna i da li negde radi, pre svega da u procesu terapije, ne prevazilaženju treme, perfekcionizma, očekivanja. Šta je to što u stvari njega najviše plaši u toj situaciji? Da li je to strah od toga da će se osramotiti, obrukati, pa se onda radi na tome šta to u stvari za njega predstavlja istovremeno na povećanju nivoa samopouzdanja? To je suočavanje sa strahom, pre svega. Jeste, jeste. I negde pronalaženje uzroka zbog čega on postoji. I onda prevazilazimo to i istovremeno kada se taj proces završi, radi se na povećanju nivoa samopouzdanja. I druga vrlo bitna stvar, trema se ne može prevazići ukoliko mi se ne suočavamo sa tom situacijom. Jel' tako? Svi smo mi imali tremu u raznim situacijama ranije. Najčešće ljudi imaju prilikom raznih javnih nastupa ili pred događaje koje su bitni za njihov život, jel' tako? Kao što je ovde sad što pričamo u upisu srednju školu i fakultet i tako dalje. Ali osoba kada se suočava sa tim situacijama u kojima ima tremu, to se tokom izvesnog broja godina lepo prevaziđe. Međutim, ukoliko se osoba sklanja od toga i ne suočava sa time, tada prosto ulazi u jednu zonu komfora gde u tom smislu ne dolazi do napretka, a ta količina treme negde ostaje. Tako da je bitno negde raditi na tome da bi se osoba bolje osjećala i da ne bi dolazila do psihosomatskih problema, jer neke ljudi, kao što znamo, imaju problem, pa ih boli glava, pa ih boli stomak i tako dalje. Mi to često oko dece minimiziramo kada je u pitanju upisu u osnovnu školu, srednju školu i tako dalje. Međutim, njih realno može od treme, koliko nama god te njihove situacije delovale benigno, zaista ih može boleti i glava i stomačić i sve to negde psihosomatski. Jeste, jeste. A koliko ova pandemija cela na sve to, promenili su način školovanja, svi drugačije rade u odnosu na ono što su navikli ranije. Da li je to dodatno uticalo možda na povećavanje stresa, je i to promena neke okolnosti i da li roditelji možda mogu da pomogu? Da, jeste. Da, ovo je odlično pitanje zato što zaista ovo je jako uticalo na ove okolnosti, jer mnogi ljudi su, sada kada govorimo o poslu, tremi, suočavanju sa nekim situacijama, prešli na rad od kuće. E sad, taj rad od kuće jeste u tom smislu s jedne strane ljudima konforniji, jer prosto većina ljudi koji rade u kuće su ušli u tu neku zonu komfora. Znači, ne moram da se spremam, da se sređujem, da idem svaki dan na posao, nego prosto s te strane mi je opuštenije. I to jedno izvesno vreme jeste dobro, zato što imaš tu neku smanjenu životnu dinamiku i u tom smislu se odmoriš od spremanja, odlaženja negde i tako dalje. Međutim, s druge strane, to naravno nije dobro zbog manjke komunikacije. Svi su u nekoj virtualnoj komunikaciji u tom slučaju. Tako da nije dobro zbog manjka komunikacije. Druga stvar, kada se radi od kuće, tu je jako teško postaviti granice između poslovnog i privatnog života. I to uglavnom kod velikog broja ljudi se svodi na rad faktički po ceo dan, jer negde i drugi budu slobodni da ih pozovu kao svakako radi od kuće. Pa i to je stres, da. I to je jedna velika količina stresa kada vi nemate stres, ne znam, nija 8-9 sati dnevno, nego vas je neko slobodan da pozove i uveče, zato što zna da, Bože moj, se radi od kuće. E sad, kada povezujemo to sa školom, tu je znači nekako, kako da kažem, uticalo na to da roditelji imaju mnogo više posla nego ranije, pogotovo sa ovim mlađim generacijama, jel da? Zato što su oni negde mnogo veći deo svojih školskih obaveza određivali u školi. Sada negde, kada govorimo o mlađim, pogotovo tamo do 5. razreda, neminovno roditelji, pored svih svojih obaveza, jel da, vezano za posao, su usmereni i na njihov rad mnogo više nego ranije. Tako da to je nešto što nam je jedna nova vrsta, jedna nova nepoznanica, jedna nova vrsta stresa. Tako da u tom cilju nadajmo se da će to što pre proći i da će se to normalizovati. Pa da, uloga roditelja u svemu tome je jako velika. Koliko škole, nastavnika, pogotovo sad za vreme pandemije, nekako je sam stres upisati novu školu ili da ne kažem, evo sad i fakultet za ove starije, jel tako? Ali još plus svega toga pandemija, strah, jel tako, za zdravlje i živote svojih bližnjih. To je zaista sad
treba izgurati, da tako kažem. Jeste, jer to su neke, kako da vam kažem, svi smo mi živjeli određen način života. Tako je, da. I sad ove neke nove okolnosti su nam donale negde svima promenu u životima. Odjednom radiš i od kuće, odjednom sediš, radiš sa detetom koje, znači opet naglašam, govorim o ovoj mlađoj generaciji, sediš, učiš sa njima, radiš neke stvari koje ranije nisi radio. Tako da onda mnogo si više upućen članove porodice, što ima svojih pozitivnih strana, ali i negde nemamo dovoljno prostora izventilirati se, jel da? Tako je, da. I imati dovoljno vremena za samog sebe. Tako da sve to unelo jednu potpuno novu dinamiku koja s jedne strane jeste pozitivna, jer smo malo više imali mogućnosti da se okrenemo sebi i suštinski svoje porodice i tako dalje, ali sa druge strane je zaista dovelo do toga da se i smanji komunikacija među ljudima, što u svakom slučaju ne možemo reći da je pozitivno. Da se smane zagrlje, jel tako? Da, da. I to. Evo, nema maturskog plesa, recimo. Da, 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 da. To svakako. Da. Prebrodit ćemo to svi zajedno. Hoćemo. Uz vašu pomoć još lakše. Hoćemo, ja se nadam. Hvala mnogo. Hvala i vama.